Pozdrav dragi prijatelji, u ovom videu želim da govorim o nečemu o čemu još nisam nigde videla na YouTube-u da se priča. To je o našoj tradiciji. Iskreno o određenom predmetu naše tradicije. Ja sam primetila da ovdje u Engleskoj Englezi jako drže do toga, do svoje tradicije. Vode računa da se tradicija ne zaboravi, bez obzira na tolike narode koji ovdje dolaze, koji žive. Englezi se trude, u svakom trenutku pišu, na sve strane reklamiraju da svoju tradiciju ne izgube, mada oni i nemaju iskreno neku posebnu tradiciju jer nemaju svoju hranu, nemaju svoje nešto, ali ono što imaju oni se trude da sačuvaju. Mi recimo na Balkanu smo jedan stari narod, vekovni, i imamo svoje tradicije kao što sve države na Balkanu, bivše Jugoslavije, kao što je Hrvatska ima svoju tradiciju, Bosna i Hercegovina ima svoju tradiciju, Crna Gora ima svoju tradiciju, Makedonija ima svoju tradiciju i mi Srbi naravno imamo svoju tradiciju. Želim da govorim o tome jer prosto mi Srbi, mislim, u ovom videu ću najviše govoriti o nama, najviše se trudimo da budemo sve nešto drugo, samo ne ono što mi jesmo. Mislim da čovjek ako ne zna ko je on, odakle potiče, i ako zaboravi svoju tradiciju i odrekne se onoga što on jeste i kako je nastao i odakle je počeo, on neće više biti to što jeste, bit će neka nova izmišljena ličnost koja u stvari je modifikovana vremenom. I naravno mi se prilagođavamo vremenu gdje živimo i mjestu gdje živimo i državi ako živimo u drugoj državi. Naravno ja sam se prilagodila ovdje životu u Londonu, međutim zaista ne želim da ja ni moje djeca zaboravimo na našu tradiciju i na ono što je održalo srpski narod vekovima. Verovali ili ne, ja ću u ovom videu govoriti o srpskom gumenom opanku. Evo, srpski gumeni opanci u Londonu i ja se zaista ne stidim toga. Verujem da devojke koje imaju 12, 13 ili 15 godina na Instagramu će umreti od smeha kada vide ovaj video i pogotovo ove opanke, zbog toga što smo mi naučili našu decu da se stide sebe, u stvari stide se svog porekla. Svako od nas, bilo gdje da živi, da li živi u Londonu, da li živi u Beogradu, da li živi u Sarajevu, da li živi bilo gdje, ima svoje poreklo koje vodi iz nekog sela. I dan danas u svim srpskim selima, ali u svim srpskim selima, bar znam od Beograda dole, znači cela južna Srbija, svi ljudi na selu nose srpske opanke i to ove gumene ovako, godinama, i to je nešto najudobnije, lako je za održavanje, potrebno je samo voda da se opere, mogu da se nose više od godinu dana. I kada sam ja počela, razmišljala da video ovaj snimim o tome, ja sam pronašla, ja sam se trudila da nešto pronađem na internetu o tome, novine su neke pisale, međutim, na moje zaprepašćenje zaista, ono što sam prvo pronašla rečenicu o našim gumenim opancima srpskim, sam pronašla da kažu da je po mnogim oličenje prostote, mislim da je to strašno, verujte mi, oličenje prostote svakako nije, jer su naše majke, naše bake, naše prababake, dejke i šta ja znam, cijele generacije za nas i neki dan danas odrasle, rodile se i cijelog života nosile opanke ove gumene, koje se proizvode u kompjuterizovanim pogonima Tigra u Pirotu 75 godina. Kažu da je to, su opanci nastali, gumeni opanci nastali pre 100 godina, ali da se ne zna ko ih je izmislio i ne zna se znači kako su nastali. I sada kako oni izgledaju ovako, oni izgledaju kao da su iz jednog dela izliveni, međutim ja sam pronašla da kažu da su sastavljeni od 20 delova i oni su otprilike takvi kakvi jesu, kako su nastali, ništa se nisu menjali vremenom, zato što se smatra da su vrlo udobni. E sada ja imam predlog, ako želi neko da ih modernizuje
i da li ih modifikuje ili da napravi modernije opanke, kome ne odgovara. Može recimo da predlažem da bude druga boja, može da se boje recimo u drugim bojama. Može da se ispiše recimo Srbija, može da se ispiše ime, može da se ispiše grad, Pirot, može da se ispiše Nike, može šta god hoće ovde. Međutim, oni, njihov oblik verovatno će uvek ostati takav, jer kažu da su odlične za zimu. Ja sam ih donela i snimila sam ih na Oxford Streetu u Londonu, jer ja se zaista ne stidim toga da pokažem. Ja imam cipele koje koštuju 500-600 funti, to je oko 700-800 eura. Međutim, znate šta, veličina čoveka se ogleda u tome koliko je on svestan sebe, koliko on veruje u sebe i koliko se ne stidi sebe. Mi nikad ne treba da se stidimo sebe i svog porekla, ko smo, bez obzira šta smo mi. Ja sam recimo bila na večeri sa lordovima u Londonu, sa gradonačelnikom Londona i tako dalje. Znači, znam da se ponašam i tamo, međutim, znam da kažem da su ovo srpski opanci i pošto smatram da je gospodin Palma iz Jagodine veliki domaćin i da drži do tradicije, ja predlažem gospodinu Palmi da napravi jedan spomenik opancima u Jagodini i ja ću doći svečano da otvorim, ako treba nešto da pomognem, neka mi se javi, da napravimo jedan spomenik opancima, jer mislim da naši srpski gumeni opanci to zaslužuju. E sada, znači za one koji smatraju da su to zastareli, da treba da se modifikuju, ja imam predlog i za to. Evo, pošto ja volim pink boju, možemo da ih prefarbamo, pa evo ćemo sada to da uradimo. Znači, ako neko želi da modifikuje srpski opanak i ako želi da nešto promeni, evo ovako, možemo da napišemo prvo ime. Evo, ja ću da ovde, pošto imam ovaj sprej, ja ću ovde da ispišem Luna. Evo, samo malo da uradim to. Evo. Znači, kao što vidite, evo ja sam na ovom opanku napisala slovo L. I imam ovde sva slova, pa bih mogla recimo da ispišem Luna. Međutim, može bilo šta, mogu da se potpuno ofarbaju. Evo recimo, da probamo, evo ovako, pa možemo da stavimo na tačkice, na tufnice, evo. Tako da, eto, možemo da dobijemo opanak naš u boji, ako to neko želi, da ne bude crn. Jednostavno, samo je važno da se mi ne stidimo da naši preci i dan danas, naši roditelji, naše porodice, naši ljudi na selu i dan danas nose srpski opanak i kažu da je made in Pirot. Tako da, eto to, imam recimo i ovaj crveni sprej, evo vidite. I recimo možemo da ofarbamo u crveno ili drugu, plavu, žutu, belu, ako se šta god neko želi, može znači da se eto modifikuje na taj način, to je moj predlog za Pirot. Evo sad ćemo da probamo da vidimo kako izgleda to crveno. Najvažnije je da mi ne zaboravimo ko smo mi, jer mi Srbi volimo da zaboravimo, u stvari zaboravimo naše poreklo i ko smo mi, pa budemo veći Englezi nego što Englezi jesu ili bilo koji drugi narod jesu. Tako da, evo sada ćemo probati za one kojima se ne sviđa ovaj gumeni opanak, da ofarbamo u crveno. Evo, vidite.
možemo bilo šta, možemo skroz da ofarbamo. Pa ovo nije stručno, ovo je recimo neki sprej za farbanje, ali ja samo pokazujem i predlažem kako eto može da bude šareno, recimo. Evo vidite, i evo to je jedan od mojih predloga. I znači da se opanci, da promene recimo boju, da se malo modernizuju. Mislim, meni lično ne smeta ni ovo, ali ako nekome smeta, ili evo ovo. Međutim, kome to smeta, može da, recimo, da fabrika počne da proizvodi i da naručuje, uradi opanke naše srpske u boji. Eto to. Tako da imam taj predlog da se, znači, modernizuju, i imam predlog za gospodina Palmu da podigne spomenik opancima u Jagodini. Jer smatram da on zaista drži do tradicije i verujem da bi on to uradio. I kao što sam rekla, ja sam spremna da pomognem i spremna sam da dođem da otvorimo taj spomenik zajedno. Eto toliko, dragi moji, sačuvajmo našu tradiciju, ne stidimo se onoga što mi jesmo i ko smo. Ja sam recimo ponosna odakle ja potičem, a gde sam sada. I uvek sam spremna da se vratim odakle sam došla. Veliki pozdrav. Srpski gumeni opanak. Ne zaboravite, to je naša tradicija. U Londonu na Oxford Streetu, u Regent Streetu, bilo gde uopšte nije problem, samo držimo našu tradiciju i ne zaboravimo i ne stidimo se ko smo, gde smo i odakle smo. Veliki pozdrav!